Drugari, naše vesti su fantastične. Jesu. I zato smo rešili da ih prebacimo u video formu. Da. Jel nam je to nekako najlakše da radimo, je li tako, brate moj Kuzmanoviću? Jeste. Jel ono kao ljudi kukaju non stop, jao, dajte neke vesti, jao, dajte neke ono kao podcaste, jao. A mi smo da. U fazoni, ljudi, a što ono kao na našem sajtu imate fantastične vesti, što bi ti razmišljali? Upravo tako. Što sam dodirao mikrofon slučajno? Ove se zove, hajde da vidimo šta ovde se vrti po ekranu, top 20 najvećih promašaja, to nećemo otvoriti, top 20 najboljih igara ispod radara. Razumiješ, ono, gomila lepog sadržaja na našem sajtu, zove fine ljude na YouTube-u, da dođu i da pogledaju, link će biti u opisu, link će biti u opisu, link će biti u opisu. Jer ima, vidi, ima stvarno previše slova. Ima, ima velikih brojeva. Nešto, pa realno, realno. Neki ljudi ne mogu da izađu na kraj s tim. Jasno, jasno, jasno. Za razliku od tebe koji si naučio da čitaš kad? U sedmom osnovne. Ne vide mala slova. Da, ovo što čujete što dobacuje... To je Zoran Olović. Nije, to je mala jedna, mala sisica koja ne smije da se slika sa nama i onda je pobjegao tamo i kao, znaš, kao Stedler i kako zove ovaj drugi? Waldorf, ali on moraš da objasniš ljudima zbog čega se on ne slika, užasno je unakažen. Pa nije, mislim, nije baš toliko pa ružan. To, povremeno mu deca dobacuju ono kao fali ti oko i tako to, ali to je, mislim, deca su zla. Fali ti oko, mislim. Ma, mislim i nos. Stoga ne pitaju, dakle, gde mu je oko? Gde mu je oko? Pa, ali to je priča za neki drugi dan. To je priča za kamiončiju koji otišu u Tursku. Gde mu je nos? Dobro, okej. Okay. Dobrodošli u još jedan podcast Sveta kompjutera. Danas radimo šta? Danas radimo, se zove aktualne vesti u zadnjih par dana. Shvatili smo da takva vrsta formata ne postoji na našem domaćem YouTube-u, ili ako postoji, mi ćemo onda blatantno kopirati, jel' tako? Da, da, da. Tako je, a pošto ste žedni sadržaje sa mnom i sa Kuzmom, a pošto sme Kuzma izuzetno originalni, mi smo smislili da bi bilo idealno da se pozabavimo vestima sveta kompjutera. Pa nema bolje ideje od te. Ja mislim da bukvalno sad svi u komentarima pišu što je najbolja ideja ikada. Naravno, to je to. Osim onog kakvog finog gospodina koji mrzi Kuzmanovića već 20 godina. Jednom ćemo ga dovesti u emisiju ako bude uporan. Moramo ga, ako bude uporan, da. Moramo, pa nije. Znači, popovi se Žarko Lovšovi sa Šmajsera. Oko ću ti popiti. Pa ne, a Olić u fazonu ne možeš, ja ga nemam. Ja tokom godine je bilo stvarno morano, ali dobro, to i opet je, to je takođe tema za neki treći. Čekaj, nemojmo ga vređati, mora ostati sa nama, ili ga moramo više vređati? Ne, nećemo. Ne, nije, nisam rekao, nisam mislio njega. Nisam mislio njega, ali ko tokom godine bi stvarno bilo morona. Dobro, okej. Okay. Ajmo ovako, dobar dan, dobrodošli u ovaj, se zoveš jedan podcast sa nama. Znači, danas gledamo, naravno, vesti na svetu kompjutera, srk.rs. Ono, super, super, stvarno jedna od boljih adresa koju sam u životu video za SK. Skrs. A pored SK imate naš forum, naravno, gde imate gomilu ljudi koji diskutuju neke stvari koje su samo njima bitne i nikome drugome. Ove, se zove, mi ih volimo kao da su normalni. Ove, već vidimo onako bez forumaša, ali bože moj, ja volim da izazivam bez kod ljudi. Da, ne volim. Inače, ove, se zove, ovaj Chroma Key je jeziv. Sad sam vidio kako izgledam sebe u Chroma Key-u, znači, ja sam ružan on, na nivou 1-10, ja sam negdje nek sedmica po ružnoći. Razumeš, nisam desetka, realno. Nisi, moram. Ali sad sa ovim Chroma Key-em sam 11. Znači, sledeće je ono kao snimanje, moram da se ošišam na ćelovo, inače... Mislim, kad bi ti kupili gumenu masku svinje, da bi to bio improvement. Ja mislim da bi to bio veliki improvement. E, to sam teo da kupim na Amazonu, ali nemaju XXXL. Nemaju, za tvoje glave. Monstruozne glave, da. Ajmo, idemo dalje. E, znači ovako, počinjemo sa nečim što smo trebali davno da radimo. I to inicijalno jeste bila ideja iz ove cele, ove se zove zabavnog uvoda, od pola sata koji je opet ono, od pola ljudi otpalo. Ali, ovaj, a to je da predstavimo svet kompjutera i da vidite šta ste propustili ako ga niste kupili. I zašto treba da ga kupite sledećeg meseca. Naravno. Jer ja moram da priznam da časopis svet kompjutera za koji sam ja nekada radio, a i sad imam neke veze sa njima, ne znam kako je, ali ono, ko, nije ni bitno u svojoj priči, bubreg negde. Dobrovoljno emotivne. Dobrovoljno emotivne veze sa svetom, bukvalno je tako, dobrovoljno. Bukvalno si rekao, dakle, ima fantastične stvari. Ajme prvo da vidimo šta smo to predstavili. Nisi istakao glavnu prednost čitanja papirnog magazina. Amazon ne može da te canceluje. Google i Apple ne mogu da te obrišu sa svojih Play Store-ova. Jeste, upravo si. Ono znači, ideš na kioski i kupiš ga. Ono to ne možeš cancelovati. Ne možeš cancelovati. To ti kao papirni magazin gdje kao bubaš vaba, brate. Da, ćemo da damo Trumpu kolumnu ovdje, šta misliš, da. Naravno, zamisli Trump ono kao... Pa mi uzimamo samo najbolje ljude, samo on najbolje. The best people. Read the best people. Uzet ćemo i njega. Kako bi vam rekao za svet kompjutera? The great magazine, full with great people, only the best people here. Nikola Jeremić Mrvica jako dobro imitira Trumpa. Upalo zamišljam Trumpa u sledećem podcastu. Only the best people. Donesi nam MAGA hetove, make America great again.
Dobro, ajde svratimo mi na ovo. Gigabyte, GeForce, RTX 3060 Ti, Eagle, OC. OC! Nije loša kartica, ja sam na njoj sam prešao, kako se zove, Cyberpunk 2077. Dobro. Ano. Imali smo na 4 dana i ono, dan i noć, ko ludak sam igrao. Dan i noć. Da mi je, naravno, to posle stajalo još mjeseci i po dana u redakciji. I su zaboravili da je vrati, bitno da ja nisam spavao. Bitno da je jadni siroti Kuzman, da. Suzice svi za Kuzmu. Dobro, okej. Okay. AMD Ryzen 9, nešto moram da se pitam, Kuzmanovi, jesi ti team AMD ili team Intel? Jel mi znamo da postoji ovdje u redakciji team AMD i team Intel? Ja mislim da su AMD-ovici odavno ugašeni ili... Udavljeni ili cancelovani, da, cancelovali smo kao Amazon. Ja mislim da je... Ali smo svi apsolutno Intelovci, gledajte. Pišemo ja i o AMD-u, ali niko kući nema AMD mašinu, ti imam pada na pamet. Ja sam ponosan na AMD-ovac, pozdrav za Neđu. Koga? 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 Mislim da su Ryzeni i da je ovak AMD sa Ryzenom napravio fantastičnu varijantu. Što se vidi po ceni deonice njihovi koji su skočili u posljednje vreme. Znači, ljudi su jako zadovoljni Ryzenima, arhitektura je fantastična, cene su kompetitivne, procesori su ono, far cry. Od kad je Athlon izašao, onaj prvi Athlon, sećaš se, koji je probio 1 GHz, ja mislim, da. Jeste 1 GHz. To je nekad davno bilo, deco, kad pola... To je kao, sad govoriš, kao da čitam neki nemački pamflet iz 41. Nemačka pobeđuje na svim frontovima uz onu muziku trube, znaš kao ono. Sovjetski savez je nedeljama pred kraj, znači... Ovo petanje da će Intel, da će ova šabanija iz AMD-a nešto uraziti Intel, to znači to se neće desiti nikad, tako da možemo da nastavimo. Znaš šta mi je ovo lično? Ovo petanje matorog dede, razumeš, jeviga, koji je nekada davno u životu vozio ono kao, ne znam, motor marke, ne znam, ja neki, i sad ono kao, oko njega voze Suzuki, on je brzo kao, nije ta matar. U moje vreme je bio motor, znate kao... Ja sam Japance ubijao na Pacifiku, neću da ih vozim, da. Tako je. Šta fali pa zapravo, to je logika. Pa ne možeš se sad imati ono, po stare dane da se... Da, ne možeš po stare dane, tako je, da, stari pas teško učiti nove tri. Tako je, šta si ti, druže moj? Stari pas. Pa ne znam. A ti si još stariji pas, pogledaj. Ne, veliki si za psa. Da, si gledao Kuđo. Pa da. Imamo sve odlike. Jesi čitao Baskervilskog psa od autora Conan Doyle? Da. Ogroman pas, da. Pa je Sherlock Holmes. Dobro. Ti si kako je Olović pročito 0,1 knjigu. Pa ja, Pepo moja, pa ti si bio najčitaniji na svetu. Uvijek si se javljao dva prečinja. Znači, ja sam ti kao... Božvaba? Nemoj me milovati, slomiću ti prste. Kao Bane iz... Balašić je pesma, ali koji nije na kraju uspeo, nego je završio u novinama. Jebi ga, ajde idemo dalje. Čisti Mira za tebe, nikad nije rekao onaj Kuzma Cizet, koji Kuzma Mira Deku. Kako nije, jesu bre, to po... Zašto nisi kao onaj Kuzma? To niko nikad nije rekao. Razne mame su me volele. Ajao! I to samo one. Ali, znaš što je problem? Znališ me, neću imati seks sa njihovim čerkama. A kao... Ovoj neće... Koga su interesovali njihove čerke? A, realno! Mame... Realno, kad si prelazio XCOM. A zašto mi sad ne pričamo o sadržaju? Dobro, ajmo dalje. Ovaj se zove... Šta se dešava dalje? Snimite vertikalne snimke mobilnim telefonom, Samsung misli na vas. Dobro, to je neki video koji je kod nas na YouTube-u. Tako da, to je jako lepo. Znači, možete da ono ko... Šta uradite po tom pitanju? Prvi put vidimo ovo vest. Predivno. Ovi se zove... Jeste to je reklamu? Ne, nije reklama, druže, to je sa YouTube-a našeg, jesi normalan, bre, alo, dečko. To je tekst iz broja o Samsungu koji se rotira... Dobro, ja sam debil, ajde idemo dalje, a? To je, znači, to nisam tekst primetio. Iz broja da. O Samsungu koji se rotira, ako niste čuli Olovića... A jo, da, znam. Bio u redakciji, vidio sam ga, da, nego ako mi... Inače, ovo je gospodin koji obrađuje mobilne telefone u svetu kompjutera i čije mišljenje vi... Ovo je televizor, ne televizor. Televizor 4 inča. Koji se okreće. Ti si, stvarno nisi u stanju da razlikuješ televizor od telefona. Kastuješ sliku na njega i ako rotiraš telefon, televizor se rotira. Idemo! A misliš se da to ima samo u Americi, a? Ne, moramo dodati kameru za tebe, Olujiću, koja će staviti gore iznad nas i snimati to ovako. Jer to je odlika pravih podcasta, da ono kao kamerman slash tehničko lice uključuje se u ovu celu priču. Joe Rogan ima ono kao Jamie-a, ovih se zove, kako se zove, Andrew Schultz ima onog crnca svog, kako se zove, Alex Media. Hyundai Motor skupio Boston Dynamics. To je nešto što mi nije jasno. Zašto je američka vlada rešila da... Zato što je Hyundai južnokorejska firma, a oni su saveznici.
Ne znam ja, meni su roboti i uopšte ono kao robotarne mašine koje su ono kao faktički roboti, to mi je statičko naoružanje, kao nuklearna bomba, eto. To mi je bukvalno pa vidi, to je, vidi, to je ti nešto vidio, što... Ti si vidio onaj klip kad džuskaju, da, džuskaju. Da. Ako niste videli klip koji džuskaju, to je nešto što je u isto vreme zaprepašćujuće, oduševljavajuće i zastrašujuće. Kad vidite robota koji igra kao čovek i to je bez znači, problema. Oni kontaju da... Oni kontaju da će svaka zemlja doći do te tačke određenog trenutka. Šta pričaš, bre, znači još dronove ne mogu da naprave svi, razumeš? Kinezi prave dronove, razumeš ljudi? Mi smo pre 10 godina imali upotrebljenje drona, nema jebati, bravo, pa dobro, koje dobro. Koje dronove smo imali, šta smo? Pa mogu da bude suicide dron, kako da, ne zima. Da, onaj DJ jebati. Dron, ono kao leti za 50 metara. Ne, ja sam bio u ovome Vojno-tehničkom institutu gde su mi pokazali prototip toga, to naravno nije bilo para nikada da se razvije. Srbija. Pa da. Srbija. Mali izdječki dron, ali umjesto kamere staviš mu C4 i tako je, i ude miško, naravno. Top, ok. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Program za dizajnje kućnog okruženja, to nas ne interesuje pretrano. Program za komponovanje fotelje, to nas interesuje jako, ali ja i ti smo sa muzikom, kako da kažem, isti kao i ovaj, Nigerici sa snegom. Ono, kao čuli su za to, ali nikad nisu videli. Apple iPhone 12 i iPhone 12 Pro. To je nešto što je meni jako interesantno i to je bio čuo tvoje mišljenje. Da li ti misliš da iPhone faktički nazaduje? Jel meni se, ne da nazaduje bukvalno kao sad da nazaduje kao da je lošiji nego prošle, ja ne mislim to. Nego, ja mislim da zadnjih 3-4 generacije nema više tih revolucionih. Ne znam što, slušaj, ne mogu da smisle upotrebu koju bi neko novo tehničko rješenje zadovoljilo. Da li misliš ti sa telefonom možeš da slikaš, da imaš navigaciju, da čitaš multimediju, dok ne smisle nešto revolucionarno novo, ti ćeš dalje imati prežvakavanje istih tema. Imaćeš bolje kamere, brže procesore, moćeš lepo da se igraš, ali nećeš... To ostavlja utisak da se ništa ne dešava. Jasno, jasno. Ostavlja utisak inkrementalnih sitnih promjena, ali neke fundamentalne granke zbog čega bi ti rekao jebote daj mi taj telefon. A ono što sam htio da kažem da je meni artificial reality je sljedeći korak koji ja vidim kao za mobilni telefon i VR. Ma nije, ma to je LG probao još pre, to sam 2017. je bilo nešto loženje na MVC-u, svi su imali VR setove i sljedeće godine niko nije imao VR setove, to je bilo samo ono, dobro. Ajmo da investitore malo naložimo i blablabla. Ajmo da otpamo nekome pare, okej. Okay. I Samsung je imao. Worms Rumble, to nisam vidio, Worms inače za većinu ljudi koji ovo prate, koji su rođeni tamo negde 2000. ili 97. 8. oni ne znaju šta je Worms, a svi koji znaju šta je Worms, ono kao krenu mi osmeh na lice. Hiljade onog sati provedeni ubijajući prijatelje i on kao njihovog nerviranja. Kako su Worms Rumble? A ovo nije, ovo je multiplayer Worms akcijnog tipa, mislim. Razumeš, nije uopšte taj fazon nikad. Nema veze sa onim starim. To je za novu generaciju. Da, da. Ovo će nove generacije pričati novim generacijama. Ali ne, neće, znači neće, to ne postiže se tako lako. Dobro, i Mortal Phoenix? To je simpatična, open world arkadna avantura, nešto kao mešavina Assassin's Creed-a i neke Zelde, Ubisoftova, grčka mitologija, onako simpatičan, mada usiljeni humor povremeno. kao naš, da. I naravno Cyberpunk 2077, u svetu kompjutera imamo recenziju na Cyberpunka. Dosta ljudi je ono kao po netu moglo se pročita da je igra nedovršena, da je igra ovakva, da je igra onakva. Pa pazi, ako imaš osnovnu verziju konzole, to je ono, imaš grozno iskustvo kao GTA 3. Ali mislim da su totalno preuveličili taj problem jer ono, ja sam je testirao na svim platformama, na običnom PlayStationu, na PlayStation 4 Pro, na PlayStationu 5 i na PC-u. Dobro. Znači jedino na običnom PlayStationu to izgleda jadno, već na Pro to izgleda mnogo bolje. Na petici izgleda solidno, mada ono, ima tu prostora za peč, na PC, ako imaš dovoljno jaku grafiku, izgleda super. Jasne. Znači, nema tu nikakvi, taj problem je preuveličan. Ne vredi, krenuli su mi suze. Da. Krenuli su mi suze i to je to. Dobro, to je ono što je bitno, znači svet kompjutera na kiosku. Naravno, mi ćemo ove svakog meseca raditi sada, to je već plan, ono kao definitivno, da svakog meseca predstavimo novi broj. Naravno, to se neće dešavati 15. u mesecu, nego ono kao prvog ili drugog. Da. Ali, apsolutno treba da kupite novi broj. Pre svega nije skup, 200 dinara. Mislim da je to relativno mala cifra za količinu informacija koja se nalazi u svetu kompjutera. I ono što je po meni jako bitno... Brojka, autori, da cifra. Cifra brojka, ja se dvuk izvijem. Cifra su 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 0.
9. Gramar naci, gramar naci. Hoću da kažem, a i urednik, mislim, to se vidi. Mm. Ono hoću da kažem je da to je stvarno mala cifra za... Brojka. Mala brojka. Da. Mala brojka za ono što ćete dobiti unutra. Pre svega zašto ti autori koji pišu svet kompjutera su vrhunski autori, jedan od njih sam nekad bio i ja, što možda ne govori u prilog ovoj tezi, ali, bože moj, idemo dalje, ono što sam morao da vest koja me oduševila, Project Hazel, World's Smartest Mask, RGBT, znači on ne LGBT, nego RGB. RGB. Gamerska maska sa RGB osvetljenjem. Kogod je ovo smislio, u Razeru je car. Kogod je ovo smislio, u Razeru je car. Druže, pogledaj ti ovo. Ja bi ovo, opet, ja bi ovo nosio bez ikakvih problema. Kako se ovo pere? Ne znam i ne interesuje me. Razumno. Znači sad ono, nosiš dok se ne usmrdi, dok ne postane generator, bacila i virusa i sranja. Ti čuo za nešto što se zove alkohol? Pa ne, onda uzmeš alkohol i staviš na krpu i onda tom krpom prebišeš masku i... Ili... Uzmeš običnu masku i baciš je u džubre posle upotrebe, to je jednostavnije nego... Druže, vidi, svetliti, crna maska vidi, koja uopšte, svetli. Znači, ideja da neko ulaže R&D i lovu i tehniku u neku masku, znači šta znam, misle da će ovo trajati 100 godina. Vidi, brate, dosta mi više ovo je. Klasičan pripadnik starije generacije, ono kao ovi. Ja hoću da ovo bude IT gotovo. IT novinar gaminga koji ono koje treba da uzemo rodovno kad i dinosaurus. Ja hoću da ovo bude gotovo već danas. Ovo se zove Lucasfilms Games, sve zvezde pod jednom kapom. Disney osnovao Lucasfilm Games, znači da li to znači da ćemo mi dobijati jako puno video igara koje su zasnovane na Lucasfilm franšizama. Setimo se da je neke Lucas. Najbolje igre su bile po tom, yes. Ali to opet ne zavisi od brenda, nego zavisi od ljudi, ti yes. Ljudi koji su pravili original X-Wing i to ili pomrlo ili se raštrkalo, sve da, zavisi, da, da. Vidi, ovo... Misliš da oni znači, su... Znači ovo znači da će Electronic Arts izgubiti licencu za Star Wars igre, što mi se baš možda ne dopada, ali vidjet ćemo. A znaš kako, ja mislim da ono, ofte Star Wars igre imaju neku, kako bih rekao... Znači ti kažem ja moju teoriju Star Wars. Ajde, molim te. Sam Imperije koji uzraće udarac, i Mandaloriana. Dobro. I nekih igara, kompletan Star Wars je sranje. Ali sranje, totalno. Empire Strikes Back je dobar film. Sve što je došlo posle toga je horror, trash i đubre. Pogotovo ova nova trilogija. Znači, ova, znači kad su vidjeli ova srednja trilogija, epizode 1, 2, 3, u poređenju s ovim novim, to su remek dela. To je građanin Kane, brate, to su ono, tri nova filma, jedna treći, znači ono, gledao sam ih iz obrazovnih, opšte kulturnih razloga, ali nisam mogao da gledam. Znači ono, to je, ja ne postoji izraz u srpskom jeziku, razumeš, ono, koji mi mogu da se bude. Moment kad sam ja bio u fazonu, ja se duboko izvinjam svima, ali bukvalno sam bio u tom fazonu, sedim u bioskopu, drugi deo počinje, onaj Destroyernik, onaj Star Wars, onaj Interdiktor ih sprečava da ono kao skoči. Taj s onim bombarderima koji imaju... Da! Iako kreću bombarderi, kao šta se dešava, otvaraju se vrata! Da, i ono, i bomb the way! I bombs, ja sam bio u zonu... Kako ste uništili prvu zvezdu smrti pre 30 godina, protonskim torpedom, Luke! Razumiješ, to me jebavaš. A onaj koji igra igre... Ja ne mogu da verujem. Imaš concussion misle... Ja ne mogu da verujem da je neko to video i rekao, da, ovo je cool ideja. I napravi su, pazi, te bombardere kao neki plagijarizovani bedding. Da. Znači, ono je uvreda na svim nivoima. B-17. Pa da, i ono kao... B-20! Kao da bombarduje branu, razumiješ, neka drama u tim, ono... Sestra skače po bombama, znači ono... Ali, znači, bukvalno, treba ga možda gledati naduvan. U jednom trenutku. Ne, na pečurkama. Na pečurkama. Da pucaju topla emocije kao jao, ona se trudi da baci bombe. Ili pijan, ajde, da budemo korektni malo. Ajde, baci bombe, jao, bacila je bravo. Popiš tri piva i pogledaš to sranje i razumeš, ono bukvalno te resetujete. Znači, ono, ako si u depresiji... Kako kažem. Naučna fantastika. Naučna u toj rečenici stoji sa razlogom. Ne, vidi. Znaš, stoji sa razlogom. Znaš kao, okej je fantastika, ali... Možda da se zove pseudo ili paranaučna. To su paranaučna fantastika. Paranaučna hiperfantastika. Tako, to može. To shvatili smo. Okej, neki... Mada možda bi klasifikacija kao govno bila adekvatnija.
Da. Da, u suštini govno. Da, kad pričamo o govnjima, evo ga i Mass Effect, ovaj se zove... Da, prvi deo nije bio govno. I drugi je bio jako dobar. Da. A treći, druže, da. Treći je bio onako, onako ustaneš, onako tsak, pogodi tu glavu, razumiješ. Ali čak i on nije bio najgori, ona Andromeda. Ne, on je bio stvarno okej do kraja. Da. Kraj je bio najbesmisleniji ikada. Znači, ja sam trojku završio i onda kad dođeš na kraj trojke, ono kao imaš kao tri različita kraja, samo imaš boje. No, ono, outro imaš tučije boje, kao ono što uništava one kapije. Kao druge boje i to je sve kao, ovdje kao ne znam, na planeti si, ovdje si umro i to je znači kakva ne. Ne, mislim da je u tom trenutku kad su završavali trojku da je BioWare već počeo se raspada. Da, oni su bili u sve što su napravili posle toga je sve bilo ono horor. Ajde bre, to kao završavaju to i stari napolje, bre, nemoj da me tako smarate. Da, ovo je možda okej, okay, ajde da se, ali opet, taj gameplay, to... Ne znam, ovih se zove, gameplay mi se sviđa, Mass Effect je super. Znači, Legendary Edition, teaser trailer. Tako da ovo je faktički ono kao poboljšan Mass Effect. Pa ovaj se zove prvi deo, mislim da će to biti lepo. Ljudi koji vole ono kao Mass Effect će moći da uživaju u njemu, ljudi koji ne vole Mass Effect neće uživati u njemu. Efekat must, da. To je to, mislim, u celoj priči idemo dalje. I ciše električni iDrive. Ovo je vest koja je digla Hyundaiju cijenu deonica 15% na berzi. Znači da pravi sa Apple-om, a ovih se zove kola, što nije istina, nego je Hyundai rekao da je on jedna od kompanija koje je Apple kontaktirao da pita da mu pravi kola za njih. I sad ja razmišljam, druže, zamisli moment kako Apple ima to ovaj običaj da starije telefone usporava. Znači si kupiš kola, prodaš ih Srbinu, naravno, jer kao gdje te završavaju krševi iz Evrope. I ja dam gas! I ne mogu preko 80 da idu kola, Apple ih je softverski usporio. Ja a to čak nije najgora stvar koja može se zamisliti. Ja zamišljam sad majstora, koga dolaziš koji te gleda. Ko ti stavio ovaj ROM, druže? Ko ti stavio ovaj operativni sistem, ovo ništa ne valja. Ili ne, ono, kenješ nešto na društvenim mrežama. Odbio da krene ujutro. Ne može. I izbaci ti onako razumiješ tačno šta si pričao i koliko ne možeš da voziš, ali ja moram na posao. Ne, ne, žao mi je. Znači ovo bi... You have been cancelled. Kenjaš nešto protiv Black Lives Matter i oni ti ukanceluju kola. Užas, ne, horor. Ne, zamisliš ono... Juče Sony najavio svoje električne kola. Eto, vidiš. Dobro, Sonya sam vidio na prošlogodišnjem testu. Sonya su cool, Sony, braće Japanci su i bili cool. Vidio sam ga, znači to je bila najveća guža u ono, zikad... Inače, Kuzma putuje za sve vas, ono kao bjednike koji ne možete priučiti sebi. A nije, da. A nije, ali pomalo. Dobro, stiže električni i drive. Da li ćeš voziti Apple kola? Ne. Če, ne, znači, ne, kao imaš para sad, ne, kao, mislim, znamo da ti nemaš od plate da priučiš, pa ni igračku. Hvala Bogu, pa ne živim od plate. Hvala Bogu. Evo nešto što će Olović ipak isaći. Dakle, život kokaina. Da li bi najveći dealer droge na Balkanu? Kuzmanović. Divne sintetičke droge domaće. Jo Bože, zarubica, pusti. Znaš šta je pravo? Kao Zlati borac, brate, imaš ono tradicionalni brend u modernom pakovanju. Tako je, da. To niko nije probao sa kokainom. Tako je. Domaći srpski beli. Domaći srpski bijeli. A, ne bijeli. Ne, ne, bijeli. Moraš kapa. Zato što kad imaš, kad se pozivaš na domaće, ako ubaciš jekavicu, zvuči domaćinskije. Razumeš, kao ono, kako to ima jedna radnja koju svaki dan idem kad se vraćam ovaj, od posla koje kuće, u kući Hercegovine. Tu stavili su i j gde god su mogli. Ukus sirevi iz mješine. Znači, bukvalno treba ubacivati i j. Da to deluje kao hiper jekavice, jer tako onda zvuči ovo mora da koji iz mješine. Ovo je savršen podcast. Kokain iz mješine, kompjutera. Svijet. Da, domaći. Ajde, idemo dalje. Ja sam ukoli sam smeo, ne pamtim od kada. Ajmo dalje. Plakat ćemo. Reći ćemo. Povežite podatke sa Facebook nalogom i tražite alternativu. Znači, ovo smo već izabrali zbog jedne jako bitne stvari. U posljednjih, aj kažemo, desetak dana... Alternative postoje koliko hoćeš, tako da fuck off. Naravno, ovi se zove. Ali što je fora cele priče? Ono što je jako bitno i što, mislim, počeli smo malo čak i da pričamo na početku, a to je ta cancel kultura. Znači, Trumpa su cancelovali. Trumpa su siriti, Trump, dok je valjao Twitteru, dok su ga puštali da kenja šta hoće.
Kako su ga cancelovali, tako su im pale deonice 13%, druže. Samo nekih nekako. Znači, ne, ja sam, ne, sve mi je jedno, u tvojoj priči... Znači, bukvalno gledam kako padaju u realnom vremenu i kao Miki Manolović u onom filmu, samo roka, ljudi dole. Dobro, da li koristiš WhatsApp i da li ćeš nastaviti... Koristim Viber najviše, koristim WhatsApp samo zbog šefa, on ima WhatsAppa, držim zbog njega, inače ne bi ni držao. Da, fuj. Ali mislim da će ga sad obrisati. Koga sad imaš izgovor, samo... kažeš, znate šta šefe, nemoj me zezati, evo ti ga Viber. Ne možeš da nas spionira sve. Kao svaki normalan Japanci sigurno ne bi što... se zove, čekaj, meni curi nos. Neprestano o tome. Dobre, dok je nos. A domaći bijeli! Odličan je, Kuzmo. Ja da ti kažem, možda ga prodaješ komotno. Već vidim u kuriru naslov 12 rokirana novinara vređaju sve redom. Dobro. Ja ću, pa dobro, sad ćemo, ako nismo do kraja, dugačak je podcast. Ja mislim da ću koristiti i dalje onako WhatsApp, apsolutno nemam problem da onako preuzumem moje podatke. Ja sam čovjek koji se bavi digitalnim marketingom, tako da znam zašto ti podaci koriste. I cijela taj huha oko tih podataka je po meni prenaduvano. Postoje mnogo gore stvari koje ono big tech companies rade. Recimo, Facebook je jednom u cilju psihološkog eksperimenta u saradnji s nekim fakultetom ljudima na timeline puštao tužnu muziku, a drugima je puštao, muziku koja je vesela. I onda su radili intervju s tim ljudima, ono kao koje su uspeli naravno da nataraju da urade tu anketu i ispalo ljudima koji su puštali tužnu muziku su bili tužni. Taj Zuckerberg jedan gušter, on... Nije on gušter, druže, on je samo shvatio jako dobro kako ono funkcioniš u neke stvari u našem mozgu i pokušava da na tome zaradi pare, ja mu se divim s jedne strane. 2015. je prošao na pola metra od mene, znači u Barceloni na Samsungom Unpackedu, mislim da je bio... Ne znam koji model, 2016. mislim da je bilo. Mogu sam biti Gavrilo Princip, jer te ga iznabadam onako samo... Pogledajte ove šake. Znači, mogu sam mu samo vratiti... I zamisli, onda se samo onako skinemo se ta koža sa njega, izađe ono alien i pojede. Jebote, da mi zamisli. Da, to je bilo... Ali vidi, žrtva bi se za koza. Barem bi dve osnovne škole ili bi ih demaskirao, raskrinkao. Nosile bi ime Miodrag Kuzmanović Kuzma, razumeš, ono kao, znaš, ono, to ja bi... I moj poluprofil bi bio na... Tako je, novčanić od 10 dinara. 10 dinara, da. Ne, realno. Ajde, nisam Nikola Tesla, ajde. Dobro. Stalo na internetu dva dana. Da. Šta sam da kažemo? Htio sam da kažem da postoji alternativa. Elon Musk je rekao da je signal alternativa. Recimo, i onda je toliko ljudi odišlo na signal da su im overloadovali servere. Također, ono kao ovih se zove, znamo da su Apple i Google banovali neke društvene mreže koje su desničarske nastrojene. To je žvaka. Ne, okay. Da su desničarske nastrojene. Ne, to me ne interesuje. Šta misliš, da li će to dovesti do pojave alternativnih Play Store, alternativnih App Store-ova? Pa, naj... Znaš, jel to je nekako meni logično, da kao ako me banuju ovde i onde, napravimo mi alternativni App Store i kao, evo, ljudi dođete kod nas. Naravno, to poverenje kupaca je problematično i sve ostale stvari, ali... Znaš ko ima kako se zove, najveći alternativni Play Store? Amazon? Ne, nije Amazon. Huawei. Huawei ima, njihov App Store sad može da kapitalizuje na ovome, znači dođite u naše okrilje. Razumeš? Da, špirirat ćemo pa, vas mi! Špirirat ćemo vas mi! Mi vas nećemo! Amerika! Pa da! Šta fali je? Mi ćemo sponzorisati vašu revoluciju. Ovo je predivno. Ovo je predivno. Ovo je predivno, da. Moramo nastaviti dalje. Grafičke pakete. Sve karta sveta, koga još nismo uvrijeli? Indija, sledeće. Indija. Da. Ti odvratni jednači karija. Grafičke kartice matične ploče godine iznad su skuplje. Zašto? Ja sam već rešio grafičku, tako da će... Zašto su skuplje ove godine? Zašto, Kuzmanoviću? Zašto? Zašto? Zato što da ih ponudiš, ova MSRP cena je očigledno postoji... Znači, da imaš 10 miliona komada, otišli biti odmah. Tako da nema razloga da ne poskupe. Razumeš? Nema razloga da ne poskupe, prodaju se. Ne znam da li stigne da kupujem, prodajem kod nas. Početna cena za 3.080 je 1.100-1.200 evra i odlaze po toj ceni. Znači, MSRP za tu karticu je $700 ili 700 evra. Pa da je pogonitiš za 800 ljudi i da ih ima, ljudi bi rekli, jao, kako je to genijal. Daj mi tu karticu. Znači, nema... I kupuju ih
gejmeri, kupuju ih majneri, kupuju, ljudi imaju para, niko nije išao na more, svi sede kući u platežnim zemljama. Naprimjer, u Velikoj Britaniji da je ono tier 4 lockdown, koliko ja znam. Znači, nema izlaska čak ni, ono, imaš jednom nedeljno sat vremena ko u kaznionici, brate, da kupiš leba. I šta taj čovjek da radi? Ima neke funte na računu, sedi kući, razmišlja da li da se ubije. Razumeš? Ili pa naruči će i da kupiš sebi grafičku karticu. I on će da plati i reći će super $800, 800 funti, daj. Nema razloga da ne poskupe. Jasno. I to ne, i plus još i majneri su se uvotili, valjda sad to postoje... Jasno, Bitcoin je opet skočio, tako da... Dobro, nećeš majnovati Bitcoin, neke alternativne govance s ovim. Naravno, naravno. Ali očigledno je i dalje rentabilno, tako da nema razloga da ne poskupe. Znači, ono, jagma potražnja, super daj. I, ovaj se zove, kad smo već kroz kriptorudarenja, ponavljali se 2017. godina, vest našeg sajta koja baš priča o tome, malo smo se uzbiljili, kriptorudaranje je baš onako postalo nešto što niko nije očekivao da će postati isplativo. Dosta ljudi kuka na to, po meni. Dosta ljudi koji se bave zaštitom životne sredine su u fazonu ljudi uništite prirodu, ono kao majnujete ko ludi, struje se troši. Koje je tvoje mišljenje o kriptovalutama? Znači, ja znam dosta ljudi koji su zaradili bruka para na tome, ja znam ljudi koji se kune da su to budućnost. To jeste budućnost i to ti je, postoji nasušna potreba za time kad Visa možda te canceluje zbog tvojih postova na Facebooku, znači ovo je apsolutno... Jeste, istina. Da, to se dešavalo, da. Ali vidi, znači, moje intimne stvari, znači, jako mi je drago što se nikad nisam bavio time, jer svako koja je do pre 10 godina majnovo, i to, na primjer, je prodao Bitcoin kad je skočen na $10, sad se kaje, i kajaće se do smrti. Niko ko, znači, jedino je rješenje da se baviš kriptovalutama i da se ne kaješ, i da ne majnuješ, nego da trguješ. Da mešetariš, manipulišeš, kupuješ, prodaješ. Ako si ti to krvavo radio, zaradio i prodao, da, zato što si misli krvavo da krvavo radio i zaradio. Zaradio si dovoljno za jednu novu grafičku. Da si krvavo radio. Pa krvavo si radio. Kliknuo. Ti si majnovo i leti i zimi. Ti si imao... A, leti i zimi. Pa da, znači zamisli, u avgustu u Beogradu... Curim u znoj, ali vidi kako kaplje još malo čestim. Inače, kad već pričamo o majnovanju, znači u Bigzu nekadašnjem, struja se delila na celu zgradu. I neko je to skapirao i otišao u Bigz, odnoj ono kao tipa 10 ili 12 mašina, prikačio ih je i pustio da majnuju, tamo 2016. godine, recimo ili 15. Naravno, to što on majnuo 23 časa dnevno, non stop, nije pretrano diglo Bigzu račun, u smislu skočio nekih 20%, razumeš, ali se to podoji na ne znam koliko je bilo unutra ljudi, to nije bilo strašno, problem je u tome što čovjek obogatio, a drugi je problem bio što je toliko bilo vruće unutra, da je to bilo pakleno, znači on je tipa stavio, naravno nije samo to majnovo, stavio je tri klime unutra, da to moraš, to je bila ona varijanta, ono, majnujem sa računarima koje sam sam napravio, nije bila kao ovo ovde, čekaj da vidimo, kao ova ovde varijanta, to je ono te kao... Te misliš da ovo nema hlađenje? Ne, naravno da ima hlađenje, ne mislim da nema hlađenje, nego kažem ti, nije bila ova varijanta, razumeš, ova je kulturička varijanta, ono što je on radio, to je bilo ono kao 15 računara koji majnuju, kapiraš, da. Pakao. Pazi da uradiš ovo, da pustiš u rad i posle minut, bez hlađenja bi umro ti u toj sobi. Da, činjenično je stanje, zato je Island ono kao posle velike ekonomske krize 2008. godine okrenuo se i pozvao sve ljude da dođu kod njega i da naprave svoje data centre. Jel je na Islandu šta? Hladno. Pa da, ali vidi, znači ovo je, kad smo već kod rudarenja, znači ja mislim da ti je Rusija ili Ukrajina, ideal. Imaš neke, imaš Ukrajina, jako jeftin ugalj, imaš neke stanice, razumeš, nekim potkupljivim direktorima daš mu ono votke i nemoj da mi tarifiraš struju. Kako doći do grafika, samo je to problem. Jasno, onda si ti... jasno. Opet smo krenuli priču, da. Ono kao nema logike. Nema naloga, nema razloga. Ali ajde, idemo dalje. Everspace 2, znači Everspace 2 konačno u Early Accessu. Znači Everspace 2 1 i Everspace 1 nisam igrao, hteo sam, prošao mi ono kao ispod radara. Everspace 2 čekam, koliko sam ja shvatio, ti imaš već priliku. Imam, nisam još stigao da ga probam, imam ga već nekoliko dana, ono dobro. Par dana pre Early Accessa. Jako interesantna stvar, ja sam jedan od prvih novinara na planeti koji je video rani alfa prototip za ovo, još pre 3 godine. Da, to si mi pričao, mogu bi godine da podeliš na... i sa našim da. Gledalcima tu priču. Glavni programer s kim sam komunicirao mailom nešto bio kao ej... Naložio se na tebe, na tvoju... Moguće da i to, da. Balkansku muževnost, dobro. Da, mošusnu muževnost. Pa mislim, osjeća se pomalo i... I onda tad još nisam ništa nije najavio igru, nije... Nesti ti se izbaci iz sebe. Ne, pokušavam da se setim šta se tačno... Da, potisnuo si taj moment kad te odveo. Kad me odveo, sipam i nešto. Uglavnom, sedeli smo u kafeteriji, on je meni izvedio laptop i pokazivao i pustio mi, razumeš? Pasivni demo samo i dobro. Ono,
kao smeš ovim da pišeš tek za dve godine. Ja sam rekao, što sedim ovde? Zato, don't tease me, motherfucker. Don't tease me. I to je ono interesantno, mislio sam ono, kao, bit će mnogo više borbe, bit će mnogo više, ne li, rekao, ajde, nemoj da izmišljaš toplu vodu, prvi da je bio super, ali, mislim, da sam se bolje spremio, možda sam trebao da igram ovo sinoć. Znači, nema veze, ja mislim da će Everspace 2 biti dobar, da. Biće jako dobar, zanimljiv. Ljudi naravno, koji... ovo je dolazi u Early Access. Naravno. Da te će provesti najmanje pola godine, možda i više. Znači, pa verovatno sad... i više. Early Access je dobra stvar po meni. Jeste. Pre svega imaš mogućnost refunda, ono što je jako bitno. Imaš mogućnost refunda tokom 2 sata je. Ako imaš više od 2 sata gameplaya, nema više refunda. Da, ali 2 sata gameplaya je dovoljno dobro. Može da vidiš da neko nešto sranje ili ne. Tako je. Tako i da onda je ovaj... Mada i dalje mi je to besmisleno, jel ti ono kako kupiš bilo koju robu možda vratiš posle 15 dana. Tako da, ali dobro, bože moj, to je Steam. I još jedna stvar za Antitrust Violations. A dobro, da Steam treba da se razbije Valve. Valve treba razbiti. Everspace 2 je definitivno nešto što očekujemo i to je po meni ono kao super varijanta. I... Pa jedna od prvih većih igara u 2021. godine. Dobro, znači... odlično. I za kraj smo spremili šta? Spremili smo Gran Turismo Sport. Šta vozimo u 2020 godini, treći deo Gran Turismo Sport, ja i ti ne vozimo trkačke igre, mada sam ja nekad vozio. Ja sam igrao jednu u životu. Ne, ja sam igrao gomilu, ovo se zove, ali ono, jednostavno, igrao sam sa drugarima i uvijek je to bilo interesantno da se takmičimo. Ovdje smo izvadili ovu vest. Izvadili. Pa da. Ceo život, više se provela bosa, Petrija. Sve što sam želela, to sam imala. Dobro, u foru niko nije razumio. Tako kaže Mirjana Karanović u Petrimenac. Gran Turismo Sport, trkačnom tim se dičim, naš kolega Vladimir Pisodorov koji živi taj ono kao, živi taj ono oktanski benzin, kad prdne čovek, razumeš, iziđe mu ono kao vatra iz dupeta, razumeš, on ne ide nigde, osim ako na kočkovima. To je pojava koja jak sablažnjava ljude, znači to se dešava u dobro, Beogradu. Može ali tako u Zrenjaninu, dakle, već svi znaju to, ali da, kad dođe u Beogradu, njega, pak malo je neprijetno, malo neprijetno. Vatreni fart, jako zbunjuje ljudi. I on samo driftuje kad hoda, Dobro, se zove čovjek, moramo ga dovesti ovdje, da nam odrežimo. Ja jako glasno pričam, znači ono, morali bi bukvalno da napravimo... Da što kupiš dobro priča, ljudi koji ga ne znaju. Zdravo, ja sam Vlada! Ja sam Miodrag. A ti si taj! Miodraže! Ali on to radi effortlessly, kao lepo. Ja sad derem, ono, izlazim iz žive. On se prodere kao, brate, love je. Love iz Renjanina. Love iz Renjanina, da. Jo, počne šta ja pijem ovo nije kisela voda. Šta ste mi svi pali ovo piće? Mislim da već piješ ovu slinu. Nego već neko vreme, ali nema veze. Da. Šta je in i out, to je to. Dobro, njega smo izabrali zašto imate jako puno lepih ovih sezove, njegovih videoklipova na našem kanalu gde vozi kola i prdi vatre, ne prdeš. Ne znam da se vidi negdje taj fart. Ne vidi se, da žalost. Ne. Čuje se povremeno, imate tu i sliku, ja mislim, dole, evo pustit ću. Slika njegove noge, a? Tako je, da, to je najbesmislenija stvar koju možemo vidjeti, on slika svoju nogu i svoju ruku, a ne slika svoje lice, zašto je previše lep. Vidiš, u donjem delu imate ono kao ovi se zove to. Meni je ovo fantastično kako on vozi većinom ono kao full simulacije. Mada možda i ne vozi, ko će ga znati. A vidiš da ima menja brzina, nema tu ne znam. Da, ali vidiš da ima ovu ovaj traku koja asista, a? Ima assist, druže moj. Pa dobro, ali možda i... Možda su... Ja znam. Ništa, ajde da se vratimo na početnu stranu koja ne radi. Radi. Ne radi. Dakle, nismo predstavili top test najboljih igara u 20. godini, nismo nastavili najveće promašaje, nismo predstavili 10 najboljih ispod radara. Zašto nismo uradili? Zašto želimo da vas motivišemo, da odete na sajt da pogledate te vesti. I da donesete sami od... Tako, mi ne utičemo na vas, mi samo kao... Dobri drugari, savjetujemo šta treba da izbjegne, šta treba da kupite, niko nam nije platio za tako, hvala puno Electronic Arts. To ne znači da nismo otvoreni na... Da, naravno, to ono kao, mislim, može ono kao, nikakav problem, meni, ne znam, tebi. Meni nije problem. Dobro, eto, to je to što se nas tiče, nas su živili u ovom podcastu, ja znam da jesam, šta god da se dešava, nastavit ćemo da izbacamo ove podcaste, ja se oko nisam smeo odavno. Domaći bijeli svaka čast, znači ono kao moraš ga doneti na sljedeće snimanje podcasta. Ne znam da će te reference za drogiranje biti izbačene u montažu, ja nadam se da neće. Ja se nadam da neće, stvarno nema potrebe za time. Moramo... Ne, umjesto kokain samo ubaci bip.
Da. E, može, može. I onda ljudima će biti jasno, ali neće biti tako. Tako je, predivno, okej. Okay. Ili ubaci fart. Ako vam se ovo svidjelo, ja mislim da bi bilo red da se subscribe-ujete. Također, ono kao like je neophodan da bi što više ljudi vidjelo ovaj video. I, naravno, komentar, molim vas, komentarište naše ponašanje. Jako nas interesuje šta mislite o tome što se dva debela ove Nemca prave budalama zarad vaše zabave. Da li vam se svidjela ova zabava ili nije. Nama se svidjelo, mi ćemo ovo vratimo. Šta god mi rekao? Da, whatever. I naravno nećemo uvažiti apsolutno ništa što nam budete rekli. Ali zabavu nećete. Ali, super ćete, mislim, ti komentari će biti super da napravimo jedan video gdje opet čitamo vaše komentare. Ako ima neko ko mrzi kuzmu već 10 ili 15 godina, više ste nego dobrodošli. Nema, siguran sam da nema. Znači, da. Samo molim vas, bez uvredljivih reči svinja, govno, govedo, debelo i ovo. Može, to što nema, pa nema, to je sloboda govora. Ne treba preterivati, znači samo slavo. Držite se nivoa, znači hejtujte ga, ali sa nivom. Što se tiče mene, ista priča važi, ovih se zove... Ko tebe može da hejtuje? A veliki broj dece. Pre neki dan na TikToku... Ti si kao starac sa posebnim potrebama. Pre neki dan na TikToku mi je neko dete napisalo: deda, idi umri. Ti si juče pričao. Da, jesam. Deda, pa evo vidi. To pričao smo snimali. Jesi, juče. Treba digitalno da ti ubaci proteina. Onda ima druga priča, ovih se zove sa TikToka isto. Neki klinac je ušao neku raspravu sa mnom, kako sam ja ovo, kako sam ja ono, i sad ja nešto njega trolujem, kako je on glup, kako nema pojma, i mali počinje da psuje, da mi ono kao pominje majku, oca i sve ostalo. Jako gledam što ja mu napišem i napišem: dečko, ti si se stvarno investirao ozbiljno u ovu raspravu. Ali, da ga pohvalim, stavio mi je like i rekao: ja sve radim do kraja. Wow! Što bi rekao Olujićev omiljeni bend. Ne, sve u redu. Riblja čorba. Ko sa decom spava, upišo se budi, upama. Tako viš? Ne, nije, jeste. Ne znam šta ti kažem, mislim da riblja čorba misli na neku drugu decu. Znaš da on išao... Olujić ne misli. Znaš da je Olujić išao na sve njihove koncerte. I ono bukvalno ima istetovirano ono... Riblja! Svađati se sa konobarom. Dobro, ja sam debil, ajde idemo dalje, a? Već zamišljam taj moment. Znaš kako, posle godinu dana... Ja sam debil. Kuzma, ja to nisam rekao. Je, sam rekao. Posle godinu dana JNA hrane, znači, da li je pljuno baš mi briga jebate, ono. Da. Vacinisan znači, sam. Znači, to jednogodišnje iskustvo JNA te obeležilo za ceo život. Jeste, jeste. Sve ove opasne stvari. Znači, ili treba vratiti ponovno da bude obavezno? Naravno treba vratiti. Ne, treba naravno vratiti. Ovo kao kad Kuzma bude prošao poligon za prepreke. Tad možda put... Nemo da gledaš mene jebote. Gledaj mene 1991. na drugu. Kako si bio? Kao pogovakav, bre. Kako si bio, tako je. Mršavi krakat, kao pauk. Kao pauk. Ali opasan pauk. Tako su i žene reagovo na tebe, kad te vide vritale su i pokušavao da te ubiju. Dobro, sad sam se stvarno navukao sam na ovo. Bravo. Dosta više, otišli smo. Otišli. Ovo ne može... Daj mi flash da vidimo da li je uspjelo, a? Malo ti došao za prostorije, da mu zove. Dobit ću neke pare za sve sve. Podneku.